sanjam te sanjam skoro svake noć, samo si ti u srcu moj. Ja sam čitala jako puno o sebi, što stvarno nema nikakve veze sa mnom. Najviše me nerviralo što su se čačkali po mom privatnom životu i onda da su bar iznosili istinu na, na videlo, ne bi mi bilo možda ni toliko krivo, nego što u svim tim napisima o nekim mojim porodičnim sukovima, o nečemu, tu je da stvarno budem vrlo ovako iskrena i da kažem, nije bilo ni 10% istina. Samo vodim računa da tu pesmu prihvati publika, da to prihvate mase, jer šta znači snimiti ploču, prodati je u 2-3 hiljade primjeraka, to onda je, to je gubitak i za fabriku ploča i za mene samo to je degradacija.